Ekstremno visoke temperature ne sprečavaju poljoprivredne proizvođače da prodaju svoje proizvode. Na pijaci su od ranih jutarnjih do kasnih večernjih sati. Obično ujutru počne od 7 sata, od pola 7, 7 već ima na pijacu ljudi, pa do 10, pola 11 aktivno, pa onda tek posle od 6 sati uveče ponovo do pola 8 ima tu i tamo pijac. Pa najviše sad ide paprika i paradajz, najviše se troši. To se sad najviše, paradajz i paprika se u zadnje vreme najviše troši. Bilo je juče previše vrućina, pa smo morali da idemo na vodu da se ohladim, pa ovde da posedim malo teško mi je, sam popila lekove od pritisak, pa sam se malo došla do sebe. Da li ide dobra prodaja, da li ima kupaca? Slabo, slabo je, jako prodava, mnogo teško ide, nema toliko naroda. Te sad je malo prođu dok je ladovina, posle nema nigde niko. Pa slabije u odnosu na ono, manje ljudi izlaze, više odmori ima sad i onda samo stariji onako prolaze i kupuju pomalo. Roba počinje da se kvari, naročito voće, a povrće manje donosimo od kuće kako svaki dan koliko treba za danas sad. Osim Piroćanaca, uprkos letnjim vrućinama, na zelenoj pijaci pazare i meštani okolnih sela. Prepodne sam. Prepodne dolazi, pa podne ne dolazi. Ja sam iz sela Staničenjak, pa sam sa svoz putujemo i kupimo namirnice i u 12 idem. Pazarim uglavnom u jutarnjim časovima dok je kladoj. Sad sam evo malo zakasnila, pa sam zbog toga sad tu gde sam. I tako, vrućine su velike i onda gledamo u vrućine da sedimo u sobi, u kladovini. Dolazim svakog jutra, mahom, ujutru rano. Pazarim, evo kao što vidite, paradajz, papriku, voće i tako. Većinom ujutru pazarim jer sveža roba stiže svakog dana. Svakog dana. Ovih dana na zelenoj pijaci najprodavanije je sezonsko voće, dok se od povrća najčešće kupuje paradajz, krastavac i paprika.